Okej, ovo izgleda da radi. Samo da uključim ja štopericu po običaju koju ću pogledati povremeno. Okej. Ne, koju ću pogledati prekasno, budimo precizni u izražavanju. Okej, kids, dakle, da iskoristim prednost prljave table koja je ostala. Dakle, prednost prljave table koja je ostala kaže sledeće. Šta smo uradili na prethodnom času ili časovima? Uradili smo analizu boost konvertera koristeći linearnu ripple aproksimaciju. Dakle, šta smo rekli? Kondenzator se ponaša kao idealni naponski izvor nekakvog napona WC. Taj napon ćemo naći iz ostatka kola uz uslov da je IC srednje jednako 0. Rezultat je da smo prekidali dva konstantna napona, Vin, koji je ovako jednako pretpostavljen kao konstantan, i Vin minus Vout, gde je Vin konstantno, a Vout sam pretpostavio da je konstantno jer je Vout napon na kondenzatoru, i onda je ripple struje kalema bio linearan. Evo ga, to je to. So what we did? Mnogo toga. Prvo, izvršili smo analizu i kada smo izvršili analizu, došli smo do toga da nam je V out jednako 1 sa D prim V in i to je ono što smo dobili isto, to je isto ono što smo dobili koristeći small ripple aproksimaciju. Dakle, small ripple aproksimacija, linear ripple aproksimacija, obe daju isto. S druge strane, I out je jednako D prim I L, srednje. Vi vidite ovde da vam je i L isto što i I in i to negde piše, negde je korišćeno, ne znam sad da ne tražim ovde po ovoj zatrpanoj tabli. Dakle, i in je jednako i L, pa vam je s toga i in jednako i n srednje, što je jednako i L srednje. Ako to već jeste tako, to znači da mi je i out jednako d prim puta i L srednje, a i L srednje je isto što i in. Onda iskoristim prednosti tabla. I in. Evo ga još jedan i. I evo ga, tu smo kompletni. Prema tome, ova jednačina je potpuno ista i za small ripple aproksimaciju i za linear ripple aproksimaciju. Dakle, obe daju potpuno isti rezultat. Prema tome, what's the difference? Zašto sam ja radio small ripple aproksimaciju? Prvo, small ripple aproksimacija mi je pokazala da je puno toga kod small ripple aproksimacije i kod linear ripple aproksimacije isto. Dakle, DC behavior u continuous conduction modu, to će biti razlika, dakle, uz uslov da ste u continuous conduction modu, DC model konvertora je isti. Taj konvertor će biti onaj čuveni idealni transformator koji će u slučaju boost konvertora biti 1 sa 1 prema 1 minus D, ako hoćete tako da napišete, i to je nizolovni konvertor pa će izgledati ovako. Dakle, ovo je boost konvertor u modelu za srednje vrednosti struje i napona. Šta je novo rekao model koji je linear ripple aproximation? Rekao je kolika je minimalna vrednost struje kalema, i nula, i rekao je kolika je vrednost struje kalema, i jedan, maksimum. Međutim, kako struja kalema ide ili kroz prekidač IS, ili kroz diodu ID, i kako je dioda sa strujom koja ide nužno veća od nula, dolazite do toga da struja koja ide kroz diodu, a minimalna je, a to je u ovoj tački ovde struja i nula, ili u ovoj tački ovde struja i nula, mora da bude veća od nula. Uslov da je i nula veća od nula, koji sam ja ovde verovatno negde napisao, evo ga, to je ovde, i nula veća od nula, je uslov continuous conduction mode. Dakle, vama je linear ripple approximation predvidela nešto što small ripple approximation nije moglo da predvidi, a to je discontinuous conduction mode. Te discontinuous conduction mode, koji je predvideo linear ripple approximation ili predvideo linear ripple approximation, I don't know about gender. Dakle, stvar je u tome, to je sad ovako hot issue, dakle, u svakom slučaju, to je novo svojstvo koje moramo sada da proučimo. I kao što ćete videti, to novo svojstvo, pogotovo na primjeru boost konvertora, će da nas uvede u nove probleme. Ali šta bismo mi radili kada ne bismo rešavali probleme koje smo delom sami napravili sa namerom da napravimo nešto bolje. Napravite nešto bolje, ali nešto ispadne i gore. Dakle, sada sledeći korak je da vidimo šta se događa u discontinuous conduction mode. Pauza za brisanje tabla. Ok, dobre, čujemo se. Nastavljamo. Dakle, šta nastavljamo? Nastavljamo, jedan od ovih flomastera piše. Dobro, znači. Dakle, gde smo? Boost konvertor, ono što me sada interesuje je, brisanje nije bilo savršeno izvedeno, mada je bilo rezultata, ne može da se kaže. Dakle, discontinuous conduction mode, DCM. I šta se događa u DCM-u? Dakle, uslov za DCM više ne važi.
Dakle, sada se nalazim u discontinuous conduction modu. Dakle, ovo više ne važi. I imam da je E out manje od 2 in sa 2 FSL da je puta D prim. To je uslov od koga smo počeli. Ja ću ga obrisati u nekom trenutku i prepisati na neko drugo mesto da ga ne bi izvodio ponovo. Međutim, ono što meni interesuje sada kako izgleda diagram. Dakle, prvo. Evo ga stanje prikidača S. Od prilike pola table. Neka bude a little bit more da mogu da lepše nacrtam treći interval, polako. Onda ovde će biti stanje dioda D. Najvažniji napon na svakom konvertoru je napon na kalemu, VL. Evo ima još malo prostora, pošto je važan. Evo je struja kalema IA. I za tu struju kalema nešto sada znamo. Naučili smo iz bak konvertera, dakle T, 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 T. A to je da ako je ovde perioda TS, ovde 0, 0, 0, 0, ja struju kalema počinjem u nuli. Dakle, ovo definitivno nije taj flowmaster koji piše. Ajde, probamo s ovim. Dakle, počinjem ovde u nuli, možda ovo jeste, i moram da završim u nuli. Dakle, to je uslov discontinuous conduction mode. Onda imam četvorku, kvartet, dakle, neka bude prvo struja prekidača, IS, kao jedna umereno nevažna struja koja se lako crta. Onda struja diode ID. Onda će mi interesovati VSVD. VS. Onda će mi interesovati napon na diodi VD. I onda će me interesovati na kraju mrska struja kondenzatora, a ona je mrska samo zato što se nalazi najniže, pa ja moram da se saginjem da bih je crtao. Dakle, evo je ovdje IC. Dakle, T, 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 T. Kada ovo crtate, vodite računa o veličinama koje mogu da budu negativne i veličine koje ne mogu da budu negativne. VL izvesno može da bude pozitivno i negativno. IC može da bude pozitivno i negativno. IL zbog struje diode je nužno pozitivno. IS takođe, ID takođe. VS nužno pozitivno. VD nužno pozitivno, zato što smo tako krenuli polaritet da merimo inverzni napon polarizacije. I to je to. Dakle, evo ga TS, sad ćemo taj TS da spustimo do dole. Preferably vertikalno, to je to. I evo ga, naša upravljačka promenljiva, mogućnost da ispoljavam svoje hirove, a to je duty ratio, DTS, DTS. Ok. I meni je prekidač uključen ovako. Ovde je 1, ovde je 0, to već znate šta je, nemam potrebe da vam objašnjam dalje. Hop, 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 1. I to je to. Stanje diode. Uključen prekidač. Kada je prekidač uključen, nekakav pozitivan napon na izlazu, dioda ne ode. Kada isključim prekidač, dioda mora da se uključi. Koliko će dugo ostati uključena? Znam da neće do kraja periode. Nekad će da prestane. Kada? Vidjet ćemo kasnije. To je to. Kako smo ušli? Ušli smo sa nulom u stanje diode. Zašto? Zato što je discontinuous conduction mode pretpostavljen. Prema tome, nekada tokom periode je spontano prestalo da provodi diode. Napon na kalemu mogu da crtam, ali pre nego što crtam, ajde da malo formalizujemo celu stvar. Pod jednom. S je on, to je stan. Onda dioda je off. Ok, to je to. Vreme kada to važi je 0 manje jednako t manje od dts. Obično se od ovoga počinje pa se ovo piše, međutim, značite se, nije neki, nije big deal što sam okrenuo raca. VL, napon na kalemu je jednak Vin, ovde je napon 0, znači samo Vin. Što će reći da je IL i L jednako. Ja sad malo racionalizujem korišćenje prostora na tabli, a žrtvujem jasnoću disanja. Početna vrednost je 0, znači V in kroz L puta T. I dolazim do vrednosti I1 na kraju periode, a na kraju periode, nije na kraju periode, nego na kraju ovog segmenta periode, a to je I1, koji ja definišem kao IL od DTS, što je jednako V in kroz L puta DTS. I ovim sam dobrim delom sve što sam imao da kažem o periodu 1 opisao, a nisam potrošio puno tabla pa sam jako srećan. Dakle, kako ide promjena? Linearno. Ovde je struja i 1. Linearno raste. To sam završio. Kakav je Vin? Pardon, ne Vin, nego VL. VL je jednak Vin. Eto vam je tipičan primjer razmišljanja unapred. Pitam kakav je Vin, a ja sam zapravo htio da pitam kakav je VL koji je jednak Vin. To je skraćeno, izbacite najvažniji deo rečenice. Ok, onda kad smo to završili, šta se događa s IS-om? Kada je prekidač isključen, IS, ako nije prekidač probio, je u nuli. Ovde je,
kada ne vodi dioda, nužno i L. To mi uzmi trepišem to. L da I1, ovdje je 0. I ovaj trogoni oblik struje prekidača je karakterističan za sve diskontinuous conduction model. Dakle, ovaj IS smo završili, S smo završili, D još nismo završili, V, L nismo završili, L tako dalje, ali struja prekidača IS je završena. Kod boosta je dosta zgodno što mi ovo I1 već poplavilo. Zašto? Zato što su sve ove veličine ovdje poznate. Dakle, ja ovo I1 već sada znam. Dakle, ne moram da čekam nešto da mi se ispetljaju neke jednačine i da mi to izađe kao rezultat, međutim, ja to već, naprotiv, ja to već znam. Struja dioda kad dioda ne vodi nula. Napon na prekidaču kada vodi, ako ide on prekidač i nula, naravno u praksi nije. Koliki je napon na diodi kad prekidač vodi? Pa velat, vidite, plus mu dođe na katodu, anoda padne na nulu zato što je prekidač provode. Evo sad da kompletiram ovaj prekidač, nedostaje mu throw, zato što je obrisan u nekoj od prethodnih analiza, malo sam reciklirao sliku. Dakle, koliko je VD, ovo, poklopac, poklopac, VD je jednako DVD, VOUT. I to je ono što sam vam rekao, uglavnom najgrđe što može da postoji. Kolika je struja kondenzatora? Kondenzator je degenerisan element. Prema tome, njegovu struju ću da odredim tek na kraju. Zašto? Zato što znam kako ću odrediti. Dakle, struja kondenzatora se određuje iz, evo mogu ovdje napišem, da je IC jednako ID minus IOUT. ID minus IOUT. Kako je IC srednje jednako nuli, odatle sledi da je IOUT jednako ID srednje. Prema tome, IC će mi biti jednako ID minus ID srednje. Dakle, šta meni treba da bih odredio IC? Treba mi ID. I dalje ću samo digitalnom ili analognom, ili kako god hoćete, obradom, slike za ID. Tako što ću iz nje da iščupam jednosmernu komponentu i da je bacim u đubre, da dobijem struju kondenzatora. Kako se dobija iz ID IC? Na osciloskopu se dobija vrlo lako. Dakle, prebacite sa DC prikazivanje osciloskopa na AC. I to je to. Samo što ovdje nećemo to da uradimo na osciloskopu, nego ćemo to da uradimo računski, ručno, koristeći simboli computation. To je to. Dakle, IC je šutnut za kraj i prelazimo u drugi segment. Drugi segment kaže sledeće. Ok, super. U drugom segmentu prekidač sam isključio. S je offload. Onda, šta će bude sa diodom? Dioda će morati da vodi, zato što je nešto energije ostalo u kalemu. Struja kalema mora da teče. Pretpostavite da neko od vas, već sam vas optužio da radite sa mnom, pretpostavite da neko od ljudi koji rade, koji prave konvertor, nije zalomio diodu, zaboravio to da uradi. Šta će se desi? Isključite prekidač, energija ostala u kalemu. Kako će da se isprazni? Kroz direktan impuls napona. Dakle, napon na kalemu će toliko da skoči da mora nešto da probije. Može da probije izolacija na kalemu, može da se napravi varnica, najvjerovatnije će da vam se spali najskuplja komponenta, to je prekidač. To je inače Murphyjev zakon u energetskoj elektronici. Prva komponenta koja strada je najskuplja. Sve ove ostale koje su jeftine, njima se ništa neće desiti. Dakle, evo nas, to je bio poseban slučaj. Dakle, šta će da se desi, morat će da vodi dioda. Kada se to događa? Za DTS koji je manji jednako T. Međutim, to neće da traje sada do kraja periode, zato što važi ovaj drugi uslov koji nama kaže da nismo u continuous conduction modu, već da smo u discontinuous conduction modu. Te ako smo u discontinuous conduction modu, celo ovo zadovoljstvo, ovo stanje će da stane u D plus D2 puta TS. Naravno, ovo D2 je još uvek znak pitanja, to je crvena promenljiva. Odmah da vam kažem, imati excuse table i neposjedovanje raznobojnih sredstava za pisanje je velika prednost. Jer sada me grize savjest što ovo nisam napisao crveno, a ovo plavo i sve ovo ostalo plavo, zato što je to D2 ovdje nepoznata veličina. Ovdje gore su nam sve veličine bile poznate. Dosta vam pomaže u vizualizaciji problema ako razdvojite, ako vam bude jasno kad radite šta je to što tražite, šta vam je nepoznato, šta vam je poznato. Ko je tu good guy, ko je tu bad guy. Dakle, to bi trebalo da znate kada tražite da rešavate problem. Okay. Sljedeća stvar je koliki je VL. VL je jednako. VIN koji je ovdje izvestan. Šta se događa na drugom kraju kalema zavisi od toga što je sa prekidačem i diodom. Kad dioda vode, to je VIN minus VOUT. Ovo VOUT je još uvijek nepoznato. Dakle, je plavo, plavo, crveno. Okay. To je to. Dakle, ovo je način, ono što sam upravo se samokritikovao, bi izglasilo ovako. VL je poznato, VIN je poznato, VOUT je nepoznato.
Ono što je crno, to su operatori, oni nisu poznati, nisu nepoznati, oni su tu, a V out je nepoznat i sad će bude flowmaster koji ne piše, začudo, V out, to je to. Naravno, kako se razvija dalje analiza, ovo V out će u jednom momentu da poplavi, značite koliko je, ali o tom potom. Da, sad sam naravno bacio flowmaster jedan koji piše sa dva koja ne pišu. To je tako tipičan problem šibica. Dakle, imate tri flomastere od kojih jedan piše. Pogodite koji je taj koji piše. Ok, to smo završili. Prema tome znamo koliki je VL. Taj VL će morati da bude negativan, jer treba da pada malo struja kalema, inače ako bi stalno rasla, otišla bi u beskonačnost. Dakle, šta se sad događa? Ja uzmem pa ucrtam to, ovo nije taj koji piše. Ali nije baš ni sasvim koji ne piše, jer ovi koji sasvim ne pišu bivaju bačeni. Dakle, nije ovim nešto nulio poverenje. Gde sam stao? Dakle, to bude nekakav negativan napon. Evo ga ovdje taj negativan napon i taj negativan napon će da se zove V in minus V out. Okay. I on krene tako. Međutim, ovdje mi se nakupilo fluksa V in puta D puta TS. Dakle, to je fluks koji se nakupio. Ja sad hoću taj fluks da ispraznim da bi se vratio na početnu vrednost struje, a ta početna vrednost struje nula. Ja ovdje radim akumulaciju, dakle ovako, ovako, ovako. I kada se poravnaju površine, dakle to je na primjer ovdje negdje, dakle kada je ova površina jednaka ovoj površini, meni se desi D2 puta TS. Ko je odlučio to D2 puta TS? Na neki način odlučio je kalem. Dakle ovdje će biti, pardon, nije to D2 TS, D2 TS je osnovica tog pravouglavnika, tu će biti D1 plus D2 TS. Sad ćemo to da završimo. Šta kaže vreme? Sam ovdje odlučio vreme ovdje? Aha, jesam, na 4, ja sam i dalje. Ok, D1 plus D2 TS. D1 plus D2 TS, da stavimo u zagradu, i ovdje da stavim D1 plus D2 puta TS. Super. E sad, gdje se nalazimo? Dakle, meni je sada volt second balance odredio kada će da prestane da vodi diod. U D1 plus D2 TS je struja kalema pala na nulu, to je ono što sam počeo da vam pričam. Da li je kalem napravio discontinuous conduction mod ili dioda? Nije kalem, napravila je dioda. Što se tiče kalema, ako vi njemu držite ovaj napon, njegova struja će da nastavi da pada dole i postaće negativno. Međutim, dioda je ta koja ispoljava volju i to je nelinarni element koji ispoljava svoje hirove koji kažu, a jok, dioda će sada da prestane da vodi. I evo, ovdje je prestala da vodi. U D plus D2 puta TS dioda je rešila da prestane da vodi. A ona je rešila da prestane da vodi tako što je njena struja koja počela sa I1 u ovom segmentu periode, u tom trenutku pala na nulu. I to je bilo dovoljno da dioda zaključi da treba da prestane da vodi. Sad, Vin puta DTS je tako, plus Vin minus Vout, plus Vin minus Vout, to je nekakva negativna vrednost, puta D2TS. Zašto puta D2TS? Zato što je ovo ovde, D2, TS. To je ono što sam pogrešno bio označio prvo, a ovo je DTS. I jednako nuli. TS i TS će naravno da se skrate. Znači, D, Vin, plus D2, Vin, minus Vout, i jednako nuli. Šta ćemo odavde da izračunamo? Možemo li ovde da izračunamo Vout? Ne možemo. Zato što kod continuous conduction moda znao sam da je D2 jednako 1 minus D. I onda mi je ostala samo jedna nepoznata, a to je bio Vout. I iz ove načine sam ja, iz ovog volt second balansa sam ja mogao da nađem koliko je Vout. U ovom konkretnom slučaju to je samo jedna jednačina. Potrebno mi je još jedna jednačina da bih odredio Vout. Međutim, for the matter of convenience, dakle, ja ću da kažem da je D2 jednako, uzmem pa prebacim ovo na drugu stranu, to će biti D puta V in, puta V out minus V in. Dakle, jasno mi šta je, prebacio sam na drugu stranu pa sam okrenuo ova dva, mislim, čista fizikalija, šesti razred osnovne škole ili neki niži. Dakle, to je to i našao sam koliko je D2. Dakle, ovo D2 je tekovina drugog segmenta ovog volta. Dakle, da je D2 jednako D V in sa V out minus V in. I kod svakog konvertora je tako. To D2 vam je jednako duty ratio puta neka racionalna funkcija V-ina i V-outa međusobno. I to je to. Ok, to smo završili. Prekidač smo završili, struju diode smo delimično završili. Šta je sa naponom na prekidaču? Dioda vodi, napon na prekidaču je V-out. Čekaj, polako da spustim ovde ovu vertikalu. Napon na prekidaču je V-out.
Vodite računa koliko je ovo crtanje sada umetničko. Zašto je umetničko? Zato što mi nemamo konkretne podatke. Ja još uvijek ne znam koliko je D2TS, ja još uvijek ne znam koliko je V-out. Ali ja to crtam, kao da će biti, kao da znam šta će biti i onda da uzmem pa nacrtam. A posle ću da odredim vrednost. Ako dobijem vrednost koja je sumanuta, na primjer dobijem nešto da je V-out jednako J720 V, tad možda ima sumnje, da, možda ima osnova da posumnjate u tačnost svog rezultata. Dakle, to je V-out. Dioda koja vodi, napunjenje je 0. Evo je ovdje, 0. Šta je sa strujom kondenzatora? Po običaju nju ćemo da dobijemo tako što ćemo iz struje diode da iščupamo jednosmernu komponentu. Dakle, to smo završili. Ok? To je to, to je to, to je to. Jesmo li nešto još našli? Nismo, ali možemo da nađemo. Hajde ovako. Kaže, znam koliki je VL. Koliko je I L? I L od T je ovde jednako. I1, to je početna vrednost. Pa onda ide plus V in minus V out kroz L puta T minus shiftovano vreme, koliko se dugo nalazimo u ovom segmentu, minus DTS. Takođe, ja znam da je I L, opet ja pišem nešto šest redova unapred, e da, ostalo mi je da ne znam koliko sam već dugo pričao. Šta vi kaže, 21 minut, dobro, 21, i tamo da kažemo, dobro, da kažemo da ja pričam još jednu 25 minuta vama. Sam sekund, excuse me, moram da uključim ovu štopericu, jer kad nemate fiksna vremena, kad počinjete da pričate, tad nastaje problem. Dakle, šta već kaže, da, još jednu 25 minuta imam vremena, tako da otprilike znam šta mogu da mi ispričam. Excuse me za digresiju, dakle, Evans. D2 imam, šta sam, gde sam stao? I L. Dobro, I L. Od T je jednako. Ne treba mi sad I L od T. Meni treba jedno posebno I L od T. Interesuje me koliko je I L od D plus D2TS. Znači I L od D plus D2, pa ta 2 u fitnom u zagradu TS je jednako I1 plus V in minus V out kroz L puta D plus D2TS minus DTS to je D2TS puta D2. Što je jednako? I jedan koliko je? Piše negdje. Tako, piše ovdje. N kroz L puta DTS plus V in minus V out kroz L puta D2TS. I to je jednako nuli. Uslov da je to jednako nuli vam je ono odakle izračunavate gde je D2. Odnosno, računate trenutak prestanka vođenja dioda. Kako se, kad se to izjednači sa nulom, šta se događa? Ovo se skrati i ostaje vam da je V in puta D plus D2 V in minus V out jednako nuli. Odakle vam je D2 jednako D V in sa V out minus V in. I to smo dobili preko volt second balance ranije. Dakle, volt second balance i ova računica koja integrali struju, jer idemo od struje 0 do struje 0, nužno daju iste rezultate. Dakle, to je potpuno isti postupak. Ok. Da se ovo događalo za I out, koje je manje od V in sa 2 FSL puta D prim, ja sam zapisao ranije. Prema tome, to je uslov discontinuous conduction voda, 2 FSL, ovde piše slovo L koje je veliko, dobro. I pošto je to tako, ja mogu da obrišem ovo kao višak na ovom delu tabla, što sam već im najavio da ću uraditi u nekom trenutku vremena te. I to smo završili. Znači, sledeći korak je, a šta se događa kada prestane da vodi sve? E, to možda ima kod vas u skripti, možda nema kod vas u skripti, da ne kopam sada. Dakle, ajde prvo da uradimo teoriju. Teorija kaže, ništa nije sa parazitima, svi elementi su idealni, ne postoje parazitne kapacitivnosti, otpornosti, sve je ispod onog sveta ideja. Ok. Prestala da vodi dioda, prestala da vodi prekidač. Nema diode, nema prekidača. To je treći segment. U trećem segmentu je S off, diode je off. Treći segment se događa za D plus D2TS, D plus D2 puta TS, manje jednako T što je manje od TS. Dakle, to smo završili. Šta tada imam? Tada imam algebarsku degeneraciju. Algebarska degeneracija kaže da je IL jednako nuli.
Dakle, do sada smo pričali o tome koliki je napon kalorije. Sada kažemo samo jedno, da je i L jednako nuli. Dakle, ja sam propisao koliko je struja na kalorije. Kad sam propisao struju, VL, napon na kalorije se dobija kao izvod struje kalorije. L, D i L po DT, što je jednako nuli. I tu kalorije postane žus. Jedini problem je što je ovaj rezultat iz Platonovog sveta ideja i da u realnom svetu sa komponentama koji imaju parazitne elemente, to baš i nije tako. Hajde prvo da ucrtamo šta se događa ako ovo zaista važi. Dakle, platonistički konverter će da radi ovako. Ovde će da bude nula. Ovde ćemo da se popnemo na Vin. Evo ga. Šta će da bude sa strujom? Pa struja je izvesno nula. Dakle, ne vodi, mora da bude nula. Završavamo periodu, dakle, struja je gotova, napon je gotov. Dioda će do kraja periode da bude na nuli i nastavit će na nuli sve dok ne prestane da vodi prekidač. Dakle, diodu smo rešili. Struja prekidača, struja diode ostaje na nuli do kraja periode. Završavamo periodu, struja diode je gotova. Napon na prekidaču. Prekidaču desi, evo ga ovde. Napon na kalemu nula. Napon na prekidaču će da padne na Vin. Zašto će da padne, vidjet ćete na kraju kad stavimo kvantitativno, kad odredimo koliko je VL. Dakle, to će da padne na Vin. Dakle, hop, ovo ovde će biti VL. I mi smo došli preko, da ja zatvorim periodu, preko Vin na VL. Dakle, vidite kakva je šara na vašem naponu na diodi. Ko je to rekao? Ja sam to rekao. Što sam to rekao? Nije će biti, crtao sam kod diode, a trebalo da crtam kod prekidača. Nemojte da se sekirate, držimo stvari pod kontrolom. Kod prekidača će ovo da padne napon na Vin. Ovde smo ušli iz Vin. Hop, i ovde padamo na nulu. I time sam završio napon na prekidača. Ja sam već greškom ucrtao napon na diodu. Međutim, sad ću lako da se izvučem iz te greške. Zašto? Koliki je napon na diodi? Napon na diodi, gde je? Kad ode ovde, a ne ode ovde. VD. Ovde mi je Vin. V out minus Vin. Aha, opet neka konstanta, samo što nije Vin, nego je V out minus Vin. I ovde napišem V out minus Vin. I ja u crtežu ne moram ništa da menjam, izmenio sam samo oznake. To je to. Dakle, i ovo smo završili. Super. Pa to je mi tako loše. Šta će se događa u praksi? U praksi će da dođe crveni flomaster koji će vama da kaže, čekaj polako. Ovaj prekidač, ova dioda ima parazitnu kapacitivnost. Prekidač ima parazitnu kapacitivnost. Te kapacitivnosti će da zaringuju, da zaosciluju sa ovim L-om. Pa će ovde da bude struja kod prilike takva. Zato što su parazitne kapacitivnosti male. I onda mala struja napravi ogromne napone na njih. Šta se događa s naponima? Ovde će biti nešto prožeto ringingom i ovde će biti nešto prožeto ringingom. Koliki je taj ringing i šta je to? To ćemo teško moći da kažemo. Teško možemo da znamo, potrebne su mi vrednosti konkretno parazitnih elemenata. Isto tako, ovde ćete imati ringing. I ovim smo zaprljali crveni flomaster da bude crno-crveni flomaster. Sada ćemo ovdje ga obrišiti, kao što vidite, profesori se bavaju visoko naučnim poslovima ovde. Dakle, evo me, obrišim neko, eto to. Super. Dakle, postojeći ringing. Ovaj ringing je nešto što, naravno, početnike fantastično zbunjuje, jer su početnici, nisu to videli ranije. Ali to je stvar toga što sve vam je začinjeno parazitnim elementima. Samo su neki parazitni elementi bitni, a neki parazitni elementi nisu bitni. I to je to. Dakle, ovo smo završili. E sad, šta je još ostalo? Ostalo je da vidimo kolika je struja kondenzatora, odnosno još važnije kolika je struja dioda. Uzmem ja sad da vratim prekidač u šemu. Vratim ja diodu u šemu. Ove crvene viškove koji kažu parazitna kapacitivnost koja je kao parazit svaki čist višak, ću da obrišem. I ono što mene sad interesuje jeste pitanje koliko je ID srednje. Dakle, moja sledeća tema je ID srednje jednako zapitanje. Super. Ja kažem ovako, ide srednje, gde si ide srednje, ide srednje, gde ide? Tako, ide. Znači, ide srednje je jednako, 1 kroz ts, dakle, to je period, puta površina, a to je ovde trougla, a ta površina trougla je 1/2. 1/2 puta osnovica, osnovica je d2ts. d2
D2, TS. Odmah da skratim TS i TS. To smo završili. Puta visina, a to je I1. Odnosno, ID srednje je jednako. Jedna polovina, T2, koliko je I1? Negde piše uravnjeno, verovatno. Kako moguće da to nisam uravnio? Evo ga ovdje. Jedna polovina D2, Vn kroz LDTS. Vn kroz LDTS. Odnosno, ID srednje je jednako, dakle, 1 sa 2 FSL. Dakle, T sam zbrinuo kao 1 kroz FS. D nisam dirao još, jednu polovinu dvojku sam zbrinuo, ovo sam zbrinuo. Dobro. Onda ostaje Vn. Čujte, to Vn se uvek negde javlja. Uvek se javlja u diskontinuusnom mračnom modu. I ako kažemo ovako, da je to Vn sa 2 FSL, ovo Vn sa 2 FSL već samo po sebi ima fizičku dimenziju struje. Dakle, Vn sam zbrinuo i ovo sam zbrinuo. I šta mi ostane? Ostane mi D2 puta D, znači D puta D2. Znači, ID srednje je jednako Vn sa 2 FSL puta D. A koliko je D2? D, aha, još jedno, znači D ne pada. Vn sa V out minus Vn. Sledeći korak je da sklonim prepreke na putu i da iščupam jednosmernu komponentu iz struje dioda. Dakle, šta je ovo ide srednje? Ide srednje, evo. Gde da napišem to? Mogu da napišem ovo. Ampere second balance. AS balance. Kaže sledeće, da je IC srednje, IC jednako ID minus Iout. Odnosno, IC srednje je jednako 0, što je jednako ID srednje minus Iout. A Iout je isto što je Iout srednje, pošto je konstantna struja. Odakle je Iout jednako Iout jednako ID srednje, što je jednako Vn sa 2 FSL. V na kvadrat puta racionalna funkcija Vn sa Vout minus Vn. Nađu smo koliko je i out. Važi, super. Sad šta mogu da uradim? Ja mogu da uradim, pazite, mi još uvek nešto ne znamo. Mi još uvek ne znamo koliko je V out. Ja sve ovo što znam, oslobodio sam se D2 kao nepoznate. Međutim, ovde šta mi je poznato? Vn je poznato, 2FSL poznato, D poznato, Vn, V out je nepoznato. Ono će zavisiti od i out. Dakle, i out i V out će međusobno da utiču jedno na drugo. Zavisi šta možete da menjate. Okej. Hajde sad da nacrtamo IC. Šta je IC? IC je kada od IL-a iščupate ovo. Aha, super. Šta prvo nacrtam? Ako mi je IL jednako nuli, onda mi je IC jednako minus IOUT. I onda prvo nacrtam baseline. Dakle, minus IOUT. To je po boulderskim ulicama, Broadway i baseline. Dakle, baseline je minus IOUT. Oni se seku na centru. Dakle, nekakvom centru, kako god bilo. Dakle, evo ga ovde. Kada ne teče struja diode, imam i out. Kada ne teče struja diode, imam i out, to sa znakom minus, tako minus i out. Šta mi je ovde? Ovde mi je I1 minus i out. I ovde se uzmem i stojim. E sad možete zamisliti idealan zadatak za ispit. Nacrtati efektivno, odrediti efektivnu vrednost, ne znam nija čega, za ne znam nija šta. Dakle, ono što ja nisam baš lepo pogodio, to je da je ova površina jednaka ovoj površini, plus ovoj površini. I to vam je ampere second balance. Ovde ste imali volt second balance, ovde ste imali ampere second balance i to je to. Ok, to je to. I imamo dijagrame. Jedino što mi te dijagrame još uvek nismo odredili. Mi ne znamo šta je ovde V-out. Da li ja mogu na neki način da rešim pitanje V-out? Ovo se nadam da mi više ništa ne treba, što će se ispostaviti da treba onog sekunda kada izvršim brisanje. Šta kaže vreme? Da, dobro smo, dobro smo. Dakle, to dobro smo, dobro smo, posle će se ispostaviti da sam napravio grešku za pola sata u računu. Dakle, evo ovako. Brišemo, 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 brišemo. Ovo je jedan vrlo zanimljiv posao. Mislim da su više ružno, da ja pisao po tome. Mislim, makar ja vidim koliko je ružno. Ovo, pa ovo kad naprskate alkoholom,
ispada da se vidi bolje, fuj. I sve znalazić. Mislim da ću morati nešto da preduzmem po pitanju modernizacije ovih table. I ove table nisu fakultetske, nego su dobijene kao donacija za PSSOH konferenciju. Pa se sada, kad nema konferencije, zloupotrebljavaju za držanje nastave. Hvala, Jaka. Mislim, to je jedan čovjek koji mi je kupio tablo. To je to. Gde smo? Dakle, koliko je V-out? V-out? Jedan znak pitanja. Baš. Jedan način je, kažete ovako, aha, ja sam rekao da je E-out generator. Kaži mi ovo generator, potrošač. Ja mogu da kažem ne, neću. Dakle, imao sam strujni izvor, kažem, nije to, nego sam stavio da punim akumulator. I on mi je propisao koliko je V-out. A to V-out treba da bude veće od V-outa koji je u continuous conduction mode. Dakle, to je V-in sa 1 minus D. I u tom slučaju ja dobijem da mi je E-out jednako V-in D na kvadrat sa 2FSL puta V-in sa V-out minus V-in. I odredio sam V-out, ako sam ja stavio V-out koji znam da je takav. Dakle, time sam završio celu stvar. Dakle, to je rešeno. Dakle, ovo je prvi slučaj. Prikačio sam akumulator koji punim, za punjač akumulatora nije nikakav problem, već sam rešio celu komu. Druga varijanta je, a šta se događa sa V-outom? Dakle, mogu li da odredim V-out ako sam našao, ako sam rekao koliki je E-out? Odgovor je vrlo jednostavno. Počet ću od ove jednačine koja nije ništa drugo nego ova jednačina, samo prepisati. Dakle, drugi slučaj, dakle, ovo je prvi slučaj. Drugi slučaj je, ja zaista imam potrošač koji je potrošač konstantne struje E-out. Ovo se lako reši po V-out i dobijete da je V-out jednako. Ja nemam potrebe sada da vam to rešavam ručno, jer ja već, ja koji ne volim to da radim, vidim rešenje. To je V-in. Dakle, ovim sam pomnožio, podelio sam sa E-out. Ovo i ovo su zamenili mesta. Dakle, ovo i ovo se exchange-uje. Pa onda prebacim V-in na desnu stranu, pa na to dodam. V-in D na kvadrat sa 2FSL puta V-in sa E-out. Ovo je ona zabavna jednačina o kojoj sam već pričao. Dakle, samo da vidim da li se ovo dimenzijno slaže. Dakle, ovo je sve u redu, sve se dimenzijno slaže. Čak mogu to i lakše da napišem. Da je V-out jednako V-in, što množi 1 plus. V-in sam jedno izbacio napolje, pa će biti V-in D na kvadrat sa 2FSL, 2FSL i out. Evo. Jedno V-in je ostalo. V-in sa 2FSL ima fizičku dimenziju struje, to se podeli sa strujom, pomnoži se sa D na kvadrat, nema dimenziju, to je to. Šta je problem ovde? Problem je u tome što u slučaju da je E-out jednako nuli, imate problem. Vama V-out teži beskonačnosti. Prema tome, pretpostavite da ste napravili jedan divan boost konvertor i rešili ste da ga testirate. I kako ćete da ga testirate onako kako ga svi testiraju, a to je da uzmete, povežete taj konverter, uključite napajanje, uključite signal generator i polako povećavate opterećenje. Upravo u tom polakom povećavanju opterećenja odgovor. Uzmete, uključite celu stvar, još uvek niste pustili izlaznu struju jer hoćete da vidite šta se događa, najbolje da ne gledate, sve će da eksplodira. Zašto? Zato što će izlazni napon, zato što nema struje potrošnje, da teži beskonačnosti. I koja će prva komponenta da strada, kao što sam vam danas na predavanju rekao, najskuplja, najverovatnije prekidač. Znate što uradi pametni dizajner konvertora? Aha, ovde nešto ne valja, pregoreo je prekidač, zamijenit ću prekidač, uključi, bam, pukne ponovo prekidač. I sad tu čuvajte se dead loopa, dakle petlje koja spaljuje komponente. A ta petlja koja spaljuje komponente, stalno menjate komponentu koja pregoreva, međutim, ta komponenta koja pregoreva nije uzrok pregorevanja. I ona će stalno da pregoreva. Vi treba da nađete šta je uzrok. A uzrok je što nema potrošnje. Opteretite puno konvertor i onda neće da eksplodira prekidač zbog prenapona.
Dakle, to je jedna deo priče. Hajde vidimo šta ovde još može da se kaže, pre nego što uđemo u jednačine koje ću da uđem na sledećem času, kvadrat. Dakle, šta se dešava na granici kada je i out jednako, negde sam ja tu granicu napisao i ostavio sam je. Evo je ovde, ovo je granica. Dakle, na granici ccm, dcm, dakle ccm, dcm, granica. I tu ću da stanem sa ovim časom. Događa se da je i out jednako v in sa 2fsl d puta d prim. Ok? To je to. Jesam napisao tačno? Jesam. Ajde da uzmem da zamenim to ovde gore. Dobijem da je v out jednako v in, što množi? 1 plus v in puta d na kvadrat sa 2fsl. Što množi i out v in sa 2fsl. Ovo se već dopada. D puta d prim. Zatvorim zagradu. Vrhunska nauka. 2fsl i 2fsl se skrati. V in i v in se skrati. D na kvadrat, kvadrat i d se skrati. To je znači sada već dosta dobro obećava. To je v in što množi 1 plus d kroz 1 minus d. D sa 1 minus d. Šta je tu dobro? Oslobodio sam se 2fsl-a i nemam ništa s njima. Ostali su samo v in i d u interplayu, prema tome možda će da ostane ono što treba da ostane. Što je jednako? V in, što množi? 1 minus d plus d. 1 minus d plus d se 1 minus d. Skrati se, skrati se. Dakle, v out je jednako v in sa 1 minus d, što je jednako v in kroz d prim, što je tačno ono što smo i očekivali. Dakle, analiza izlaznog napona, kada mu pristupate iz discontinuous conduction moda i iz continuous conduction moda prema continuous-discontinuous granici, vam daje u oba slučaje isti rezultat. Što je dosta dobar znak da smo upravili da nismo napravili velike greške. Toliko, pauza. Kafa, kafa.